Dalila Dragojević je tokom emisije Pitanja novinara priznala da je stavila tačku na brak sa Dejanom Dragojevićem. Za drugara su ove reči iznervirale, te je udarao pesnicama i glavom iz sve snage u vrata. Tokom reklama Dalila je prišla Dejanu i zamolila ga da porazgovaraju. Njih dvoje otišli su u spavaću sobu i razgovarali zajedno, ali i plakali. Dobro je više dosta, nema potrebe za ovim, rekla je Dalila. Ne mogu, izustio je Dragojević. Ne znam šta mi je, sve sam sjebala, sve što se moglo sjebati. Ne znam više ni ko sam, ni šta sam, ni šta pričam, dodala je Dalila. Ne znam više kako da se nosim sa ovom situacijom, izdrži. Ne možeš tako, Dejane. Ostaviš me, vratiš me. Ne znam više kako da se ponašam. Ostaviš me, daš mi čokoladicu. Ne znam gde sam, ne znam šta sam, nastavila je Dalila. Šta da ti kažem, ja ne mogu da te ne gledam, ne mogu da iskuliram, rekao je Dejan. Pogubila sam se u svemu, nema isplivavanja, mogu samo da tonem što dublje i da vučem sve sa sobom, dodala je ona. Moraš imati granice, moraš, nastavio je Dejan. Nemam sve, granice su popustile. Dopuštam ono što nikada nisam dopuštala. Uništena sam i ne želim da ti sebe uništavaš. Ja sam sebe već uništila, govorila je ona. Mogu li da te zamolim da ne plačeš više? Šta god da bude, ne možeš tako. Ja da se družim, a ti da povređuješ sebe, nastavila je Dalila. A šta to znači? Kako se to družiš? Upitao je Dejan. Danas me ostavljaš, sutra lomiš, ponižavaš. Ne možeš tako. Ne znam šta će da bude i kako će da bude. Ne mogu da znam, nastavila je Dalila.